Vaterpolo klub Valis će za vikend biti domaćin jedne od dve polufinalne grupe Kupa Srbije za 2004. godište i mlađe. Triumfom na turniru na kom su još učestvovali Radnički iz Kragujevca i Kruševačka Rasina, mladi Valjevci su zaslužili šansu da se bore za plasman na finalni turnir, na koji će se plasirati dva najbolja tima sa nadmetanje u Sportsko-rekreativnom centru Petnica, koji će se održati u subotu i nedelju. U ovom delu kod nas učestvuju ekipa mladosti iz Pančeva, ekipa vaterpolo kluba Zemun iz Zemuna i Partizan. Mi očekujemo visok plasman ove godine. Ovaj rezultat, već učešće na ovom polufinalnom turniru, je skoro potvrda uspeha koji smo ostvarili pre dve godine, kada su ista ova generacija dečaka i generacija sledeća starija od njih su bili treći na državnom prvenstvu. Tim uspehom i organizacijom ovog turnira mi samo potvrđujemo da Valjevo može da igra vrhunski vaterpolo, da ima potencijal. Ta deca su sva iz Valjeva. Mi ovim turnirom i ovim uspehom najavljujemo buduće ambiciju kluba da budemo regionalni centar. Idemo u školu Desanka Maksimović, živim u Petnici. Odličan sam vaterpolista i mislim da imamo šanse na ovom turniru da pobedimo Partizan i ostale ekipe i da prođemo u finale. Moji drugovi su odlični vaterpolisti i želeo bih njima da se zahvalim pošto su mi pomogli da dajem nekoliko golova. Imam 11 godina, idem u školu Milovan Glišić. Najviše igram poziciju centra, nosim broj 11 i siguran sam da će moji drugovi i ja da ćemo proći na to finale, da ćemo osvojiti neku medalju. Idem u šestu školu Milovan Glišić, najviše igram poziciju srednjeg beka. Želim da moji drugari i ja prođemo u finale Srbije. Htio bih da kažem povodom takmičenja na koje smo dospeli, to je polufinale Kupa Srbije, da je to preveliki uspeh i ja sam veoma zadovoljan što smo dospeli tu, iz razloga što godinama treniramo samo leti u adekvatnim uslovima za vaterpolo, dok zimski deo sezone odrađujemo u bazenu u tehničkoj školi. Ove godine smo trebali da se bolje pripremimo, međutim imali smo problema, iako smo dobili taj balon, sa kašnjenjem balona, takođe sa tim poznatim problemom što se balon spustio i čekali smo sad ove dozvole, tako da je priprema bila otežana i samim tim je ovaj uspeh još veći. Ja se nadam da nas to neće zaustaviti i da imamo šanse da prođemo u finale Kupa Srbije. Uz napomenu da su problemi sa balonom koji su nedavno uslovili prekid rada objekta rešeni, to jest da je dodatnim radovima koji podrazumevaju otvaranje ventilacionih kanala i ugradnju dodatnih vrata, kondenzacija u prostorijama ispod tribina smanjena na najmanju moguću meru, načelnik gradske uprave Aleksandar Vujić Subotić je istakao značaj ovog takmičenja za grad Valjevo. Ovaj kup je izuzetno značajan za nas, ne samo zbog objekta koji imamo i u kome sada se održavaju i treninzi i eto imat ćemo i te utakmice, već i zbog toga što imamo izuzetan i napredak vaterpolo sporta u našem gradu i eto još jednom vam se zahvaljujem i stvarno služite nam svima na čast i garantujem vam da ćete i u narednom periodu imati našu punu podršku i još bolje uslove za rad. Turnir će se igrati po liga sistemu, svako sa svakim, gde će jedno kolo biti na programu u subotu od 17 sati, a dva u nedelju od 9 i 17 časova.